Idi bre, leti ko Tane. Ovo je na nekih 70%. Ha? Ispod 50. Vidiš, lepo drži. Aj ga protera jednom na punom gasu ovde preko nas. Nisam odavno uleteo ovako. Ajmo, full. Sunce ti, žarko. Sad ćemo da vidimo log. Koja je brzina. A on to meri po GPS-u, ali leteo si u vetar, tako da neće ti pokaže puno. Poteraj ga ili bočno ili prema nama, znaš, da bi videli pravu brzinu. Slušaj, lago, meni je do sletanja. Slušaj, prvi zakon gravitacije je svako telo bačeno u vazduh mora da padne na zemlju da mu jebeš mater. Jer tako biš? Pa ništa, probaj sad jedno par prilaza, odatle od puta na ovamo, znači da ideš u vetar i pa vidi kad ti je zgodno, a ti ga prizemi. To si visoko tu ih, ali ajde probaj, vidi kako možeš da ga cediš. Ovo je sad na nekom minimumu. Sad isto napravi zalaz, pa opet odatle iz pravca njive i onda ga polako privuci. Vidiš da trpi ne tako veliku brzinu. Tako. Tako. Tako, odlično. Odlično, ne, samo ga teraj. Teraj.